A na samom početku naš prvi gost u ovom delu je Dejan Milutinović iz Sektora za bezbednost. Dejane, dobro jutro. Dobro jutro. Danas pričamo o bezbedonosnoj kulturi. Drago mi je da još jednom možemo da pričamo o toj jako bitnoj stvari koja nikad dovoljno priča o tome. Posebno zato što to je jedna stvar koja treba iznova i iznova ponavljati dok god većina, ajde da kažem stanovništva i gledalaca, ne usvoji u potpunosti. Pa čak treba da se negde i podsetimo. Dobro. Kad kažete da je ovo jedna jako bitna tema, zbog čega je bitna? Pa kao što smo rekli, nešto što nas određuje i što nam zavređuje da uopšte budemo članovi jednog društva, odnosno da budemo, ajde da kažem, dobri građani. Da budemo uzorni, primjerni. Uzorni, primjerni građani. Jeste da delimo neke vrednosne stavove koje su potiču uglavnom iz opšte kulture, to jest iz porodice. Pa samim tim iz tih vrednosti koje mi delimo kao kroz porodicu, pa kao i društvo na kraju krajeva, proizilaze i neke drugi stavovi i koje usvajamo kroz neke različite veštine i tako dalje, a to je bezbednostna kultura, odnosno bezbednostna svest. Samim tim, znači, s obzirom da je to jedna od jako bitnih stvari koja nas određuje, potrebno je da imamo te stavove već ugrađene kroz porodične neke vrednosti, kroz društvene vrednosti, civilizacijske vrednosti i tako dalje, da znamo kako da se ponašamo i kako da se snalazimo u različitim situacijama, da procenjujemo izazove, rizike, pretnje. To kad govorimo o bezbednostnoj kulturi, bezbednostnoj svesti uopšte o tom, o svetu koje nas okružuje, a u kontekstu toga da budemo bezbedni, sigurni u današnjem svetu. To su uglavnom preventivne aktivnosti, kažem opet negde gde bi to mogli da kažemo da nam je to, zašto je toliko bitno, pa već pre nekih, ajde da kažem, 3-4 hiljade godina je prvi spis koji je nama svima poznati, koji je, ajde kažem, u religijskom smislu stub oslonac svih naših vrednosti, jeste kroz Sveta pisma, koje vrlo često zaboravim. Vi imate Sveto pismo. Da, tako je. Poneo sam da bi pokazao da ovo je prvi papir, prvi dokument gde možemo da nađemo neke stvari koje su postavljale kamen temeljac. Da ne pričamo sad o daljoj istoriji i tako dalje, gde se to nalazi, ali ovo je nešto što svi znamo. Jednostavno, kroz ovaj spis možemo da vidimo kroz 10 Božjih zapovesti koje su svima nama poznate. Treba da znamo koje su osnovne vrednosti, pa ajde kažemo, ne ubi, ne kradi, ne svedoči lažno i tako dalje i tako dalje. To su prvi koraci koje smo mi kao civilizacija i kao čovečanstvo uspeli da usvojimo i da maltene nema ko ne zna. Sve tri najveće konfesije veroispovesti se oslanjuju na to. Tako da trebalo bi možda malo više i da čitamo i da se vratimo na ono što je nešto naše izvorno i što nam je poznato, odakle crpimo sve neke naše vrednosti. Naravno, zakoni su proistekli iz nekih običnih prava, obične prava kroz neke religijske dogme i tako dalje, koje su opet pokazali kao stub oslonac kako se ponašati u društvu i tako dalje, tako da nekako se odaljujemo i odaljavamo se sve češće od tih osnova, od tih principa. Pa samim tim, znači, ne možemo da kažemo da smo našli neke druge osnove kada pričamo o tome šta je ispravno, šta nije. Ali, Jelen, kao što smo rekli, bezbednostna kultura je skup nekih, skup stavova, veština i znanja koje smo usvojili kroz opštu kulturu, kroz ono što smo mi uspeli kao kroz porodicu, kroz neke društvene vrednosti da usvojimo, da štitimo sva naša neka, ajde kažem, prava, slobode i naši i drugih, što bi rekli, i lična i društvene neke vrednosti u celokupnom smislu. Kada govorimo o samoj bezbednosti, koje najčešće greške građani prave možda nesvesno, deleći možda svoje neke lične informacije, možda na mrežama, koliko zapravo to može da ugrozi njih?
Pa kao što smo rekli, bezbednostna svest neka, odnosno bezbednostna kultura, zasniva se na tome da vi morate da prepoznate potencijalne rizike i neke izazove i eventualno neke pretnje, ali evo recimo rizik da vi, da neko zloupotrebi vaše neke podatke, lične podatke koji nisu toliko javni, matični broj ili negde gde vaša adresa možda u nekom smislu ili vaš broj telefona na kraju krajeva, treba da imate svest da jednostavno postoji rizik da ako ukoliko objavite ili date nekome slobodno to da koristite, da može da zloupotrebi i da on nanese neku štetu. Tako ne samo za sebe, nego uopšte generalno, kada se priča o nekim stvarima u širem konceptu. Naravno, u bezbednostnom svetu, odnosno u bezbednostnim strukturama, to je nešto drugo. Odavanje nekih bitnih informacija koje mogu narušiti strukturu bezbednosti i tako dalje i tako dalje. Tako da, u suštini, to je jedan oblik, ajde kažem, svesti gde treba da znate da neke svoje lične podatke, lične osobine koje su samo vaše, koje mogu da budu zloupotrebljene, da sačuvate za sebe. Kada govorimo o deljenju naših ličnih informacija na internetu, to je nekako, najčešće se to dovodi u vezu sa bezbednosnom kulturom i deljenjem svojih nekih ličnih informacija. Kako zapravo građani mogu da se zaštite? Sve je rizik. Deliti svoju fotografiju i fotografiju dece, porodice, da. I to je rizik zapravo na samim društvenim mrežama, ako se ne vrlo. Pa eto, gledano, mora da postoji svest da svaka vaša aktivnost može da bude zloupotrebljena i samim tim mora da znate šta ste spremni da podelite. Jednostavno počinje od te osnovne svesti o tome. Ne deliti neke svoje lične podatke, bankovne račune, lozinke, PIN kodove i tako dalje i tako dalje. Ne samo javno ovako, nego čak ni nekim ljudima koji to možda traže od vas. Naravno, imate pravo da ne date svoj matični broj. I naravno, to je nešto vaše gde ne dajete nikome. Ali kad odete u banku, vi birate da date, primjera radi, da date matični broj, da bi ostvarili neko pravo, da bi imali neku sigurnost ili takva, ajde da kažem, pravilo i neki, ako hoćete da ostvarite neki kredit ili tako dalje, vi morate da date. Pa dobro, ali to je opet banka, mi računamo prihvatate. da to nije nešto morate, što je nebezbedno, morate zar da ne? Budete svesni tačno tako da gde dajete svoje lične podatke, da znate da je ta struktura, odnosno taj kome dajete, kome ostavljate neke svoje lične podatke, ima neku sigurnosnu zaštitu i negde gde možete da se oslonite na to. Znači, ne možete da date na nekom online sajtu tek tako i da budete sigurni kao u banci kada ostvarujete neko kreditno pravo ili tako dalje za neki kreditni proizvod. Ili u nekoj državnoj instituciji gde vam zahtevaju matični broj da bi negde lakše ostvarili neko pravo, odnosno neku svoju obavezu. Tako da jednostavno kad vam neko traži a ne znate ga, pa čak i ako ga znate, ali jednostavno čemu bi služilo nekome neki vaš lični podatak osim da ostvarite neko osnovno pravo koje imate u sistemu kao što je banka, kao što je ne znam, neki dokument da izvadite u nekoj državnoj ustanovi i tako dalje. Jednostavno ne davati takve podatke kao što je primjer radi matični broj, tekući račun, ajde, tekući račun, ok, znači, ali, lozinke, kodove i tako dalje, gde može neko da vam jednostavno iskoristi, da vam uđe na tekući račun i da vam jednostavno ili izvrši neko plaćanje u svoju korist, odnosno da vam podigne novac ili tako dalje i tako dalje. Čini se da ljudi nisu ni svesni koliko je zapravo rizično deliti takve podatke. Šta mu preporučuje kada neko sumnja da su njegovi podaci možda zloupotrebljeni? Pa jednostavno otići u policijsku stanicu i prijaviti. To je ono što možda negde zaboravljamo. Pa onda ljudi, eto kroz iskustvo znam da ljudi obično ne odu u policiju, ne ode negde da je to prvi korak, nego pitaju za savete negde na sve druge strane, osim gde je to obaveza, gde je to prvi osnovni korak i prva osnovna stvar. Znači šta god da vam se desi, šta god da imate neki problem, da sumnjate da vam je neko ukrao nešto,
otuđio, da li vam je neko zloupotrebio nešto, prvo što treba da pomislite da treba da dođete u policijsku stanicu ili da pozovete policiju da prijavite. I imamo negde strah od toga da ljudi se sve više, nekako, ne sve više, nego jednostavno od ranije imamo to tako, od davno, da se ustručavaju da to nešto podele sa policijom, da pozovu. U stvari, tu treba da bude prvi korak i osnovni korak, jer to poverenje mora da imaju, drugačije neće ostvariti svoju zaštitu, jer policija je tu baš da služi i da zaštiti građane i to je osnovna stvar i tu nema potrebe ni za kakvom dilemom da li je to poželjno ili nije, nego to je i te kako poželjno i te kako obavezno da bi se zaštitili. Niko vas drugi neće zaštititi osim, ajde kažem, vaše države, odnosno policije u tom momentu, jel ima sve poluge kojima može da reaguje, da zabeleži, da vas zaštiti ukoliko se vaš neki podatak ili vaša neka otisak ličnosti, ajde kažem, negde pojavi, kao što je recimo kada pričamo, primjera radi, registarske tablice, ako vam neko ukrade, nećete zvati ne znam koga da pitate šta da radite, odete u policiju da prijavite zašto, može neko da zloupotrebi, izvrši neku pljačku ili bilo šta, neko krivično delo i pojavit će se vaše ime, to jest vaše vozilo, odnosno vaša registarska tablica. Znači, morate da prijavite policiji. Mislim, to su neke, ajde da kažem, na izgled banalne stvari, neke osnovne stvari koje treba da se podrazumevaju, ali i dalje ima ljudi koji možda imaju neku nesigurnost ili neku, ne znaju tačno, nemaju tu bezbednostnu baš svest i kulturu. Možda nemaju dovoljno poverenje. Pa, čemu se zapravo tu radi? To još uvijek ne možemo baš da spoznamo, jednostavno nekako su tu bojažljivi ili imaju neki bezrazložan, možda neki strah ili zadršku, plašeći se da će sada da prolaze kroz ne znam kakva ispitivanja i tako dalje. Znači, sve je bolje nego ne prijaviti policiji. Naravno. Isto tako, ne treba bežati od toga, eto, kao možda će imati negde problem od nekoga koga su prijavili. Znači, uvek je bolje prijaviti problem. Znači, isto kada vidite neko krivično delo, kada vidite neko zlostavljanje, maltretiranje, kada čujete da neko od komšija pravi veliki problem, recimo u porodičnom nasilju, ne možete da ostanete nemi, morate da prijavite. Mislim, sad ovako izgleda neke stvari banalne i možda izgledaju kao, hvala Bogu da će neko da prijavi, ali verujte mi, i dalje ima nekih ljudi koji se ustežuju, ali neće da se petljaju u druge stvari, u tuđe stvari. Pa čak i kako su oni možda eventualno uključeni, a nisu svesni da su uključeni, jednostavno nekako imaju taj stav, neću ja da se mešam, ne interesuje me šta rade drugi, ili to je tamo na 5 metara od mene, ne dešava se meni. Kada se desi vama, onda vi osjećate neku potrebu i očekujete da se neko drugi umeša i da vam pomogne. Tako isto i vi morate, opet kažem, to su neke stvari, ne čini drugima ono što ne želiš i pomozi i tako dalje. Znači, sve te neke stvari koje su osnovne stvari, kada vidite da ili čujete da neko maltretira nekoga, prijavite, vidite, znači morate da reagujete. Sutra možda će biti neki loš rezultat toga što vi niste reagovali ili prijavili. Sutra će vama trebati pomoć. Tako je. Znači, kako očekujete da vama neko pomogne sutra? Koje mere zaštite MUP preduzima u borbi protiv krađe identiteta i drugih oblika zloupotrebe podataka? Pa, u policiji imate, kao i što se tiče tužilaštva, imate odeljenja koje su za visokotehnološki kriminal. Jednostavno, tu su policajci i tužioci na kraju krajeva koji su specijalizovani za to i oni se bave tim. Tako da, u svakom slučaju, ne treba više previše neke informacije o tome, osim da ako imate tu potrebu da odete u policijsku stanicu i uvek će da vas uputi neko gde treba da se javite, kojem inspektoru, kojem odeljenju, gde, kako. Znači, matična policijska stanica je uvek najbolje rešenje, bez ikakve neke velike, ajde kažem, polemike i razmišljanja gde treba otići. Znači, jednostavno, prvi korak, najbliža policijska stanica, odnosno gde ste prijavljeni, odete tamo, kažete da imate problem, kakav problem, upute vas kod konkretnog inspektora, policajca i nadalje ide svoja procedura. Čak nije ni potrebno ljudima da znaju kako neke stvari posebno funkcionišu unutar sistema. Jednostavno, zna se, policija je taj
taj organ, odnosno ta instanca koja je prva u tom koraku kada se osjećate da ste možda nešto napadnuti u problemu, kada imate neki, da vam je neko možda nešto ukrao, da li je to identitet, da li je to neka materijalna stvar, znači prvo idete u policijsku stanicu. Dejane, hvala vam što ste ovog jutra bili gost našeg jutarnjeg programa, hvala i hvala na ovim informacijama koje ste nam dali.